Znam da sam obećala da ću biti malo češće na YouTube, tako da sam se vratila. To je jedna stvar. Druga stvar, sva tri deteta mi imaju temperaturu. Bukvalno mi Goša spava ovde pored, pa ne mogu mnogo glasno da pričam. Lav mi je u drugoj sobi. Znači, glava mi je ovako, tako da nebitno. Ovo je video o mojoj make-up kolekciji. To mi je nekako bilo najlakše da snimim, zato što sam deo gde vam pokazujem kozmetiku koju najčešće i najviše koristim snimala dok su oni bili sa mnom, tako da ako ih budete čuli u pozitivni, sorry. Uglavnom, htjela sam da vam kažem, na videu se vidi da ja pokazujem proizvode koje koristim. Nisam, jer bukvalno ja kozmetiku gledam da eliminišem kada prođe rok trajanja, zato što sam ranije, na primjer, nisam obraćala pažnju na rok trajanja, a vam preporučujem da obraćate pažnju, zato što svaka kozmetika ima rok trajanja. I ako, na primjer, budete koristili puder kada prođe rok, mogu da vam se pojave bubuljice. Ja sam imala problem sa bubuljicama pre 2 godine, to je ispao hormonski poremećaj posle porođaja i mislila sam u tom periodu da je možda od pudera, tako da sam sve živo pobacala, i pudere i senke i ne znam ja šta. Znači, svaki proizvod ima svoj rok trajanja i uvek pogledajte i nemojte ga više koristiti ako taj rok trajanja prođe. To je jedna stvar koju sam htjela da vam kažem. Druga stvar jeste da sam ranije mnogo više para trošila na kozmetiku. Kupovala boga oca, ne znam ja šta sam sve kupovala, a bukvalno nisam koristila ništa od toga. Kao i sada, koristim 10 stvari i to je to. Najobično je maskaru, evo sad imam bukvalno puder, rumenilo, malo olovke oko usana i maskaru i obrve sam crtala. Umorila sam se, moram da pričam tiho. Gledam da se niko ne probudi da bi ja ovo nasnimala i to je to. Uglavnom, pudere koje ću vam pokazati, ja ih uglavnom mešam, to zavisi od njihove pokrivne moći. Znači, ako je neki puder jači, ja ga koristim kada idem u izlazak ili kada idem na neki photoshooting ili nešto tako. Ili kada vama, na primjer, snimam. Sad imam srednju pokrivnu moć, tako da znate da imam onaj Make Up Forever koji ću vam pokazati. I to bi bilo to. U suštini, malo sam se dovela u red da bi snimila. Ne idem nigde, kažem, bolesni su svi. Nadam se da ja neću da dobim temperaturu, ali ako budem dobila, moći ću isto da snimam, ću da budem kuće. Šalim se. Pišite mi ovdje u komentarima koji video želite da bude sljedeći. Vidite da vas slušam. Nadam se da će vam se ovaj video dopasti. Da, i htjela sam da kažem po povodu, na primjer, Carmina, imam bukvalno celu kutiju koju ne koristim. Neke od njih koristim, ali većina koje koristim, od olovaka za usne, ruža za usne, sjajeva, sve to nalazi u mojim torbicama koje su svuda po kući. Ja sad nisam mogla sve to da skupljam da vam pokazujem. Ako budete želili na nekom određenom videu, pokazujem ako, na primjer, želite ovaj Carmin da znate, ja ću vam reći u nekom od sljedećih videa. Ovo je uopšteno Bobbi Brown, ali ne znam koja je nijansa. I to bi bilo to. Nadam se da vam se dopasti video. Pa, da krenemo. Prvo što želim da pokažem jesu puderi. Ovo je onaj koji trenutno imam na sebi, Make Up Forever HD. Ne znam koja je nijansa. Drugi koji obožavam jeste Estée Lauder Double Wear 2W1. Njega obožavam, njih dva mešam skoro uvek. Znači, ako imam neke neravnine na licu, ja stavljam ovaj drugi, dodam na njih. Ovo je Naked Skin, on ima normalnu pokrivnu moć, međutim on je previše taman. Ja ga nanosim kada sam tamna. NYX, ovdje skoro nema ništa. Ovo je isto jedan tamni Benefit puder. Sljedeće je... Aha, ovo je Vichy koji sam ja kupila u Monte Carlo kada mi je nestalo prvog pudera, a ovaj NYX, ovo ne znam koji, vidite, verovatno znate, bukvalno koristim njega, znači NYX, Make Up Forever i Estée Lauder Double Wear. Njih najviše koristim, ove ostale kada sam tamnija i to je to. Primer koji koristim jeste Estée Lauder, to je bukvalno pre pudera, to svi znate, a postoji i ovaj... The Pore Professional, to je Benefit, to nije primer, to je posle šminke. Ova stvar bukvalno nema nikakvu pokrivnu moć, to je tipa puder ili BB krema. Kada je u pitanju konturisanje ili highlighter, ovo je Contour Profusion i on je super. Huda Beauty, ovo je svetlija nijansa koju sam ja kupila u Beogradu u maju mesecu i bukvalno nisam ni jedan put probala, a sve je novo, ali zato obožavam
Huda Beauty ovu tamniju. Nju još uvek koristim zato što bukvalno imam godinu i pol i evo, kao što vidite, najviše koristim ovu desnu gornju stranu. I ona savršeno, sam htjela da kažem pokriva ili ne, savršeno svetlje ili ne znam šta ovo čudo radi. Ovo je drugi Bobbi Brown koji je naravno pao jer je neko od dece njega ubio i on je umro. A ovaj naravno neće da se otvori tako da nećete ni da ga vidite. Imam i ovaj highlighter Inglot, njega nisam ni jedan put probala. Ovo je također stvar koju sam kupila u Beogradu sada letos i od ovih boja najviše koristim ovu gore brown i ovu bordo, a ovo je Lancome Nude Palette. Ovo je Dior senkica koju u oglovima očima volim da stavim, ovo ne koristim. Ovdje, ovo ne možemo da vidimo, imamo dalje, ovdje su neke obične senkice, to je sve svašta. Ovo je šta, ovo je Dior. Ja sam ga otvorila, nisam. Ovo je neki tože base. Sad sam kažem basic ili šta već. Ovo je neki koju najviše koristim. Evo vidite, skoro je završena. To je završena. Ovo isto dosta koristim. To je Inglot, ona mi je jako udobna za putovanje, zato što mi unese se jako ovako stane, a super su senkice. Šta ovdje imamo? Ovo su četkice kojima stavljam, ovo su onaj savršeni lepak koji nije mogao da skine ove Huda Beauty trepavice. Ovo mi je NYX ono za obrve, ovo mi je običan eyeliner, a ovo je maskara, najobičnija. Estee Lauder proizvodi za negu kože. Umala da zaboravim da pokažem bronzere koje koristim. Prvi je Note, drugi je MAC, kao i treći. Najviše koristim Note. Ovo je neki Dior koji ja više ne koristim. Također je ovo isto Dior, ovo je kao rumenilo, ne znam šta, mada ja to više ne stavljam. A ovo su neki od Carmina o kojima sam vam pričala, koji mi samo stoje tu, tu imam sve živo, znači samo bacam šta ne koristim, ali nekad ih otvorim pa na nekom, baš sam bukvalno sad dok sam vam ovo snimala pokupila nekoliko boja koje nisam dugo koristila, a svi ostali su mi razbacani po svim živim torbama koje nosim. Nadam se da ste uživali, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu ili se vidimo sutra ili se vidimo ne znam ja kada, na Instagramu sam konstantno, možda uđemo u live sad.